neizvesnom vremenu koje predstoji, jedna od nesumnjivo najvažnijih stvari za Srbiju je da očuva svoj suverenizam u pogledu uzgoja hrane. To, prema rečima analitičara Aleksandra Pavića, znači da, uprkos pritiscima sa zapada, Srbija ne dozvoli uzgoj genetski modifikovane hrane. Mi još uvek, Srbija još uvek ima relativno čistu zemlju. Ja znam koji god stranac dođe ovde, zadivljen je između ostalom ukusom naše hrane. To je zato što nam zemlja još uvek nije zagađena kako je to na zapadu. Jedna stvar, recimo, koju na zapad pritiska, pogotovo Amerika, je da prihvatimo genetski modifikovano, da gajimo genetski modifikovane poljoprivredne proizvode. Ako bismo na to pristali, mi bismo zagadili našo zemljište. Prvo što bi postali zavisni od zapada, drugo što bi koristili te njihove hemikalije i ta đubriva koja apsolutno ubijaju zemlje na srednji rok, i mi bismo tako, recimo, tog ekološkog zapada, ako bi mi prihvatili tako nešto, postoje ogromni pritisci na nas da to prihvatimo, mi bi u stvari na jedan manje vidljiv, ali dugoročno mnogo opasniji način zagadili Srbiju možda nepovratno i oduzeli sebi taj prehrambeni suverenitet koji je Srbiju čuvao. I čak i u najgora vremena uvek smo mogli da prehranimo sebe. Pavić za produkciju Balkan Info ističe da samim tim GMO nije samo prehrambeni problem u najavi za Srbiju, već i ekološki.